Ja sam Marija Popović i vodim vas u još jednu RTS ordinaciju za naciju. Kako je zdravlje to? Dobro da kažem, Eve, se ja posle operacije, da ti kažem, mnogo sam zadovoljna. Definitivna stvar pobjede organizma nad humanim papilomavim virusima jeste podizanje imunog sistema. Virusi iz familije koronaviride, ovi koronavirusi... Ovi od ranije? Ovi od ranije, oni na predmetima mogu da žive od nekoliko sati do nekoliko dana. Što znači, asepsol neće ubiti virus? Ako biramo, bolje da to ne bude. RTS Ordinacija. Prvi program, nedeljom u 14 časova.